Govorimo o Prokletoj javli, jednom od najboljih Andrićevih dela. Već smo govorili o tehnikama naratora, zamene naratora, ali i o nekoj simboličkoj slici koju Andrić stavlja na sam početak. Jedna rečenica sa samog početka. Ničeg nema, sem proste činjenice da se umire i odlazi pod zemlju. Rekli bismo ni malo optimističan stav. Šta možemo očekivati posle ovakve rečenice? Dakle, ničeg nema, sem proste činjenice da se umire. Dakle, ništa nije drugo bitno, osim te strašne činjenice da se umire, pa onda nema smisla ni jedan ljudski napor, jer čovek nikako ne može da se izbavi iz čeljusti smrti. Ipak, Andrić, pričajući priču, pokušava da zavara smrt. Kao što je rekao u dodeli, prilikom dodele Nobelove nagrade, da je pričanje, u stvari, produ, produženje trajanja života, jedne iluzije, u stvari, života i on nam daje tu mogućnost da kroz priču, kroz iskustva koja su mnogo pre nas doživljena, na neki način zavaramo smrt ili živimo što bezbrižnije. Zbog toga priča ima više slojeva. Mi ćemo ovde vidjeti da postoji više planova. Prvi plan je plan manastira u Bosni, drugi plan je plan proklete avlije, Recimo, treći plan je plan e, grada Smirne u Turskoj, iz koje dolazi jedan od glavnih junaka ovog dela, to je Ćamil Efendija. E, zatim, četvrti plan bi mogao biti plan, istorijski plan e, diplomatske igre između dva brata, to su Bajazit i Džem Sultan. Dakle, Andrić nudi više slojeva. I kao što smo rekli, sve ovo možemo analizirati na dva nivoa. Na prvom i osnovnom nivou možemo analizirati svakog od ovih junaka, I svaki ovaj događaj kao realan, kao deskriptivan. Samim tim onda i prokletu avliju posmatramo kao jedan